car furious. Pozdrav ljudi, danas igramo Chicken Invaders i nastavljamo dalje s ovim serijalom. Zbunio sam se malo, nema ni veze. Samo sam htio da vam se izvinim što nije bilo klipova ova dva dana. Pod jedan zbog škole. Sve će raspust pa će biti malo bolji edit i sve će bolje da bude. Izlazit će klipovi svaki dan, možda po dva klipa na dan, možda neki put. Pa i tako i teo bih svima da čestitam drugi dan Božića, svima naravno koji slave danas, i to jest juče koji su slavili i danas. Ja to nisam stigao juče da čestitam, ali zato danas jesam. Eto, imamo da bijamo ove kokije nosilje. Da, kao ništa, i mene će ovaj astori da pogodi, koliko ja vidim. Da, ovaj klip će 100% da bude kratak, jer zbog... Ma ne znam ja zbog čega, zato što je možda 9 sati. Ujutru naravno, to je 8:50. 8:52. Pa, i možda će meni glas da bude malo zato što sam bolestan. Malo, sve pomalo danas. I malo ovaj mikrofon da daljem, i malo da ubijem ovu. I malo da umrem, naravno. Biće ovo kratak klip. Kako smo failovali, javate. Fail. Fail. Fail, fail, fail. Fail. A, šta vas je, pičke? Šta vas je, kurve jedne? Gde vam je petao, a? Gde, jebote, umrtav sam. Jesam srećan čovjek. A, ne mogu se zazustaviti, ovaj duš. Daj mi batake, batati. Batatiki, batati. Grdan moj space od ovoga, vrati. Volam space. Ne, jebote, kako se zvezam. Wake up! Gledaj stoke, a mrš! Šedan život sam. Pa hoće stvarno da bude kratka epizoda. Ne znam koliko slijamo. 5 minuta. 4-5, tako. Šta nas urbi nas? Uvijek mi svrbi nas kad slivam. Ne znam da li je to tako baksuzno ili šta. Mnogi youtubere svrbi nas kad slivam. Ajde, idi bre. A gdje su mi ih baš ovdje stavili, jebote? Ko da vas bude vilom u glavu. Predložite neku igricu. Joj, nisam trebao da ispalim, slučajno sam stisao koju mogu da snimam. Ja sam htio da snimam, znam da ne znam da kažem, ono, komšija iz pakla.
No, name Brokros, ne znam kako se kaže, From Hell, to sam htio da snimam, komšija iz pakla, jedan, naravno, dvojku ne volim. I vidjet ću, snimat ću 100%, ali ne znam, možda i neću, možda ću, vidjet ću. Ako bude, 100% će to bude za naspustu, neće pre ništa. Taj serijal će, a što se tiče Broforsa, to sam snimio, trebam da izeditujem i da izbacim, samo treba to da uradim sve. Kaži bude tamo serijal. Umri, umri, pička ti materina, teleća. Tu je ovo. Pička ti materina, teleća, ovo sve kokoške. Kokasnela jaje. Jebela majku. O, Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj, znači, Bože, kako me zezaju ove koke. Kotke, kotke, kurve, pičke, jedne mutave, šta je? Dajte mi paketić neki robre, sa... I možda ste primetili, na mom kanalu više izlaze gameplayovi o nekim starim igricama, jer ja mislim da su starije igrice mnogo bolje od ovih. Mislim, ono, evo što se poradi FIFA 2012 i FIFA 15, okej, ali ima nekih igrica koje su stvarno zanimljive i dobro. Kao što je name, komšija iz pakla. Eh, to bre, to, sad samo mi ovo treba. Samo mi to treba! Samo mi to treba, pitki! Sad ću te pucati. Mrš! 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 Neću igram više! Neću! Mrš! Mrš! Mrš, stoke jede, samo seru jaja. Sad ću da vam jedem. Mrš! To bi bilo to, ljudi, što se tiče tog glupog klipa. Mrš! Vidimo se u sljedećem klipu. Ovo je najgore bilo što sam ikad uradio u Chicken Invadersu. Još vama srećan Božić. I sve, i srećna nova godina. I onako će da bude koji danas datum. Nema veze, tu i tamo. Zato, čao!